Gledanje razotkrivanja omogućila vam je Gloria. Muzika je uvek bila njeno drugo ja, od detinjstva do bistrika. Sebe u 3 reči opisuje sa mama, strpljiva i posvećena. Gloria razotkriva Biljanu Krstić. To je najlepši period u mom životu, ako mogu da kažem. Dakle, naravno topao dom, mama, tata, nas 4 ćerke, 4 sestre i puno ljubavi, puno razumevanja i puno priče i pesme u kući. Evo, ovo je nešto najsvežije. Dakle, u ovih 10 godina koliko Bistrik postoji, preko 400-500 koncerata, blizu 500 koncerata. Pre 3 dana smo se vratili iz Austrije, došli smo s jednog velikog festivala, Krems, i ne pamtim da je takav prijem bio poslednjih par godina. Veliki broj deci se prijavio i to me mnogo raduje zato što se mnogo deci interesuju u stvari za tradicionalnu muziku, a ja mislim da sa mojim iskustvom mogu zaista mnogo tu da pomognem i da im predstavim šta je ono ipak što je najbolje iz naše tradicionalne muzike. Ima mnogo toga, prvenstveno prostakluk, naravno, površnost, ima toga dosta, ali eto, recimo, sasvim je dovoljno ovo što sam rekla. Negde osetim šta je to što mi je potrebno i negde i sama sebi dajem, naravno, tu neku pozitivnu energiju i snagu, a prvenstveno u stvari i mnogo toga crpim iz kuće, jer moj dom je prava oaza ljubavi, podrške i svega što mi je potrebno. Ono što bih njima poželjela, u stvari želim naravno i svojoj deci, ali prvenstveno mojoj deci, naravno puno uspeha u nekom radu i da pronađu neki taj svoj put, a mislim sada da su na pravom tom nekom putu i samo da izdrže, mislim, ono do kraja. Mislim, potrebno im je naravno i moja podrška, tu, mama je tu uz njih. Dakle, mislim da su samosvesne mlade žene na pragu jednog pravog života. Ja važim za nekog ko zna odlično da čuva tajne. Ako ništa drugo, eto ja sam riznica nekih tajni. Barem što se tiče mog nekog najužeg društva i tajne koje meni odaju moje ćeri. Evo, mnogo volim, šta ja znam, kada imam vremena, zaista da nešto lepo prelistam, a to obično bude, recimo Momo Kapor. Momo Kapora jako volim, nekako mi je najbliži i mnogo mi nedostaje, ipak što ga više nema i što nam neće priređivati tako lepe neke stvari kao što nam je dosad priređivao. Ja mislim da ovo čime se bavim u ovo vreme i u ovoj zemlji je prosto neverovatno, uopšte da to opstaje i da to može uopšte tako da funkcioniše. Ali ja sam poznata po tome da sam strašno tvrdoglava, izdržljiva i posvećena ovome što radim, tako da uspevam. Gledanje razotkrivanja omogućila vam je Gloria.